Evo ovako, drugari, radimo novi unboxing. Evo šta mi je stiglo, Birkenstock. Mnogi koji nisu u ugostiteljstvu se pitaju šta je sad ovo. Ovo, kao što pokazuje ova fotografija, ova slika ovde, Birkenstock je firma koja pravi obuću pravi uopšte obuću, uglavnom papuče, klompe, sandale i tako dalje, ali su se proslavili u proizvodnji klompi za kuvare, recimo. Mnogi kuvari po brodovima koriste Birkenstock klompe za rad. Evo, ja ću sad ovo da otvorim. Ovo je totalni unboxing, novo, neotpakovano, čini mi se, jedino ako neko nije provjeravao nešto pre mene. Uglavnom, sad ću ja da otvorim. Da vidim kako se ovo otvara. Aha, ajmo ovako. Poručio sam online, inače naglašavam da ovo nije za mene. Ovo je za mog kolegu koji me zamolio da mu poručim. Ja sam to poručio online. Platio, stiglo na adresu, danas stiglo, poručeno pre par dana. Opa, da vidimo šta ovde kaže. Evo ovako, da vidimo, znači njihovo, njihovo pismo, vjerojatno račun. Ovo je bilo ekstra, znači ovo smo dodali u poručbinu njihovi ulošci za klompe ili šta god. Ne znam što su stavile 43 kad sam ja poručio 44. Ajde, vidjet ću. Evo ga, ovo ćemo ambalažu da uklonimo. Znači, to je to. Dobre, 44, super birki, black, crne, po posebnoj želji mog kolege. Evo što oni imaju, znači, imaju razne modele, razne vrste. Ajde, evo ga, unboxing, novo, nekorišćeno. Liči na nole holandski. Podsjeća me na Holandiju, Amsterdam i tako dalje. Evo ga, šta je ovo? Professional. Uputstvo. Okej. To ne treba, eto, to je to. Vidite, znači, odlična klompa za rad. Lagana. Ovo nije safety shoes, što bi mnogi koji su u ovom poslu naše znali. Znači, nema onu zaštitu metalnu, ima one opcije da ne bi trebalo da se kliza i tako dalje, ali nije osigurano od udaraca kad padne teška neka šerpa i tako dalje. Evo, to je to. Znači, moj kolega Igor je dobio ono što je poželeo. To je to. Šta da kažem, ja ih nisam koristio, ne znam kakve su, ali svi ih hvale. Svi ih hvale i rado ih koriste. Također i moj kum, Peđa, ovim putem ga pozdravljam, i on ih isto koristi. Znači, to je to. Od ovoga postoji još neki skuplji model, kao totalno profi birki, koji skuplji za nekih 20 eura, ne znam koja je razlika, ako budem imao prilike, pokazat ću vam. Eto, to je to, puno pozdrava, ćao!